Hoćeš da piješ vodu? Da, kako ti meni pokažeš? Da, a neću, ti znaš da kažeš, šta je ovo? Da, ko je, bravo. Pa kako kažeš, daj? Šta da ti dam? Voda, bravo, izvoli vodu. Ajde. Bravo, svaka čast. Deca koja imaju teškoću u razvoju govora i jezika vrlo često pribegavaju ovim strategijama koje su im lakše i na koje su naviknuti, te se trude da upotrebe jednostavnije obrasce komunikacije kao moj drugar što je pokazao gestom ono što je mogao, da kaže verbalno, ali mu je za produkciju bilo potrebno mnogo više uložene energije nego što mu je bilo potrebno da gestom, možeš da ideš, da gestom pokaže šta želi. Ono što bih voljela da posavjetujem roditeljima dece koji imaju poteškoće u razvoju govora i jezika, to je da im daju okvir u kome mogu da se verbalno izraze i da im stave situaciju tako da im pomognu da produkuju ono što su u mogućnosti i da ne ispune želje i namere dece u momentu kad su pokazali jednostavnijom strategijom za njih nego što je produkcija. Tu je važno odmeriti nivo zahteva koji se pred dete postavlja. Ja sam u ovom slučaju bila sigurna da on zna da produkuje reč voda, jer smo to već puno puta do sada upotrebili i zato sam sada u ovoj situaciji zahtevala od njega da mi pokaže i kaže daj i kaže voda, a onda je to dobio. Pisat ćemo i snimat ćemo dalje za vas, pratite nas na našem YouTube kanalu i blogu Logopedija Vramović.